U 256. epizodi emisije Boja meda gledat ćete. U Rači Kragujevačkoj je održan sabor društava i udruženja članica Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Gošća sabora bila je državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Ivana Popović. U rubrici Planeta pčela čućete pet načina kako možemo da pomognemo pčelama da opstanu. Ostanite uz Boju meda i Agro TV. Bezmalo tri godine je prošlo kako je izgradnjom pogona za prikupljanje i plasman meda Rača postala jednim od glavnih centara srpskog pčelarstva. U oči ovogodišnjeg državnog sajma u Beogradu i Skupštine Sposa u Rači je održan sabor predsjednika društava i udruženja članica Sposa. Osim predsjednika opštine Rača, Nenada Slavkovića, saboru je prisustvovao i državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Ivana Popović. Na početku ja bih htjela da izrazim jedno veliko oduševljenje ovakvom organizacijom. Bilo mi je ogromno zadovoljstvo što sam danas imala tu priliku da razgovaram sa velikim brojem pčelara. Svakako da mi je bilo drago da čujem njihove primedbe, probleme, izazove sa kojima se susreću, ali ono što je meni bilo najvažnije da vidim jeste da su oni ujedinjeni, jeste da se kod njih jasno zna red, rad i disciplina i jeste da su oni organizacija zaista za primer. Tako da nadam se da će u budućem periodu da nastave tim smerom i sigurno sam da će imati onda svetlu budućnost. Mi Sabor imamo kao instituciju koja nije redovna, već povremena, kada imamo tako neke važnije stvari. Evo sad je došlo do novog rukovodstva ministarstva, tako, pa imamo probleme sa tržištem meda, već dve krupne teme i mi smo želeli da čujemo što više ljudi. Na Skupštini Sposa koju držimo redovno svake godine, nikad nema dovoljno vremena niti mogućnosti da svako izađe i da da svoje predloge. Ovde ima vremena za to i zato pravimo ovakve sabore povremeno. Današnji sabor je bio najposećeniji od kada institucija sabora postoji, a postoji jako davno, još od kraja 90-ih godina. Tada je predsjednik Saveza bio Mihajlo Filipović, koji je ustanovio ovu instituciju i nekoliko sabora je od tada održano. I ovo je definitivno najposećeniji. Danas ovdje imamo predstavnike čak 140 udruženja pčelara iz čitave Srbije. Nešto što po meni vidim kao najveći problem, a to je negde u kombinaciji i sa sastanka sa Rodoljubom koji smo imali u Ministarstvu poljoprivrede, a i danas u razgovoru sa ljudima, jeste taj plasman. I imala sam priliku da posetim pogon u Rači i zaista je ogromno zadovoljstvo kad vi vidite da imamo takav veličanstveni pogon po svim standardima i ispoštovanim i da smo zaista spremni da ka svetu usmerimo taj naš med, da predstavimo taj srpski proizvod i da budemo zaista lideri u tom polju. I mislim da je to nešto na čemu bi negde možda i oni sami najviše trebali da rade, ali svakako jeste deo na gde ćemo im pomoći i mi, jer smatram da naš med ima perspektivu za izvoz i smatram da naš med može da bude zaista lider u svetu. Mi smo do sada, kao što smo te imali prilike da čujete, izvozili najviše ka Evropskoj uniji, ali sigurno sam da postoji druga tržišta, tako da ćemo raditi na tome da otvorimo nova tržišta i pomognemo im u tom procesu. Postoje oni standardi naši predlozi, to su problemi koje imamo godinama i evo, recimo 15 godina je prošlo od našeg prvog obraćanja Ministarstvu poljoprivrede da nam se pomogne da se registruju pčelarska vozila na jedan drugačiji način, moderniji, savremeniji kao u nekim evropskim zemljama. Jednostavno, mi imamo jako zastareo zakon po tom pitanju i nije dovoljno stimulišući za pčelare. Znači, mi želimo moderan zakon koji će
pčelare, da kažem, bukvalno mamiti, to jest stimulisati ih da ulažu dodatna sredstva u nabavku selećih vozila, to jest kamiona, prikolica, kombija i tako dalje, da se pčele što više sele, da podignemo procenat selećih pčelara, jer samo je to način kako doći do većih količina meda, a sve te količine meda koje dođu na takav način, selidbom pčela na druge paše, na drugim nadmorskim visinama pre svega, praktično je to dobro i za državu, jer će država treba da shvati u stvari da će sav taj med ići u izvoz. Prema tome, to je čist devizni priliv za državu, a izmena zakona, izmena propisa ne košta ni jedan jedini dinar. Prema tome, mnogo bi nam se tu pomoglo, a pomoglo bi se i državi. Naravno, tu je i broj i veliki niz drugih predloga vezanih za rešavanje neke problematike u pčelarstvu. Evo, čuli smo danas i od pčelara dobre predloge. Ako se već pošumljava Srbija, dajte da je pošumljavamo medonosnim biljem, to jest medonosnim drvećem, zašto da ne? Da ne gubimo te resurse bespotrebno kada već imamo takve mogućnosti. Imamo veliki broj predloga koji se tiče drugačijeg načina subvencioniranja. Tu i država ima neke predloge, pa ćemo se negde i naći na sredini da nađemo prava rešenja. Takođe imamo predloge koji se tiču promene nekih pravilnika vezano za ova čuvena sredstva, takozvana 50-40-10 pravilnik, gde smo mi tražili da se dodaju upravo pčelarska vozila, to jest vozila za prevoz pčela, kako bi pčelari mogli koji konkurišu da dođu do takvih vozila, jer vi danas imate pčelarstvo koje je realno, bez obzira na sve što se događalo prethodnih godina, realno osiromašeno. Mi u posljednjih 5 godina imamo maltene 3 loše godine. Znači, to su godine u kojima imate samo ulaganja, a samo u 2 godine smo imali neki pristojan prinos. Prema tome, klimatske promjene su tu, čine to što čine, pčelari su na mukama, traže se rešenja i, nažalost, jedan broj pčelara polako i odustaje od pčelarenja. Jednostavno, ne mogu da vide tu neku egzistenciju upravo zbog toga što su prinosi meda sve manji, troškovi proizvodnje sve veći, poskupili su mnogi inputi. Mi smo pravili kalkulaciju koliko je poskupilo, recimo, košnice, koliko su poskupili benzin, recimo, jer danas vi bez od potrebnog broja poseta pčelinjaka, a pčelinjaci su uglavnom daleko od kuće pčelara, jer vi morate biti stalno na terenu. To drastično ima učešća u proizvodnoj ceni meda i tako dalje. Mi smo napravili i kalkulator proizvodne cene meda, tako da svaki pčelar može danas da izračuna koliko je njegova proizvodnja koštala i da vidi na kraju godine da li mu se to isplati ili mu se ne isplati. To su problemi koje moramo da rešavamo na taj način, da sve inpute stavimo na papir, da sve što smo dobili prodajom meda i rojeva i drugih pčelinjih proizvoda, naravno, stavimo na papir i da vidimo gde se nalazimo. I to je naš glavni savjet pčelarima u ovim kriznim vremenima. Ovih dana je jedan naš poznati pčelar u časopisu Srpski pčelar objavio tekst "Cena meda pada i šta ćemo sada". Taj tekst je izazvao veliko interesovanje, ali on je vrlo objektivno sagledao problematiku. On ima veliki broj košnica, preko 1500, i rekao da moramo jednostavno da pravimo uštede u nekim segmentima, da dobro analiziramo proizvodnju, strukturu proizvodnje, i sve je to normalno nešto što je realnost i što svaki, da kažem, čovjek koji se bavi bilo kojim biznisom treba da razmišlja na takav način. A pčelarstvo je tako grana poljoprivrede koja je jako interesantna, ali traži neki viši nivo znanja nego neke druge grane poljoprivrede i mora se ozbiljnije pristupiti svemu tome. Zato što med nije samo proizvod, to je i zdravlje naše. Znači, mi imamo prilike da vidimo i koliko su pčele nama izuzetno važne i za nas čitav ekosistem i koliko je pčelarstvo važna grana. Pa mi znamo da nema pčela, mi bismo u ekstremno kratkom vremenskom periodu svi nestali sa ove planete. Znači, jako je važno da taj med gledamo ne samo kao proizvod, nego kao nešto što je i hranljiva vrednost, i zdravstvena, i imunološka, i apsolutno jako važan deo naše ishrane. To nije moja, što bi se reklo, stvar da pričam o tome, svakako da struka i zdravstvo mogu da kažu više o benefitima meda, ali jeste svakako neki proizvod prirode koji mi ne smemo da zanemarimo. Znači, ja ne gledam na med kao neku prerađevinu, ne gledam ga kao finalni proizvod koji je sačinjen iz neke sirovine, mešavine, blende i ostalo. Dakle, to je bukvalno dar prirode koji mi u tim teglicama pružamo ljudima i to je nešto što treba da se poštuje, to je nešto što ima svoju cenu.
pčelar državu i krovno ministarstvo treba da posmatra kao krovnu kuću, da razumemo. Mi smo tu da pomognemo i ne samo pčelarima, nego apsolutno svim našim poljoprivrednicima. Država je tu da stvori uslove i da stvori klimu u čitavoj našoj Srbiji, pogodnu našim poljoprivrednicima za dobro poslovanje. Država nije tržište i država nije zadužena za, kažemo, taj deo prodajni. To je nešto što morate sami da se borite. Slobodno je tržište, takav nam je sistem. Dakle, to su neke stvari gde mi možemo kroz druge vidove da pomognemo, ali apsolutno ne možemo da utičemo na takozvano slobodno tržište. Tako da iz te perspektive, da, tu smo da pomognemo svim našim poljoprivrednicima i mogu da nas gledaju kao jedan krovni štit, da kroz zakone, da kroz subvencije, da kroz sve druge vidove podsticaja budemo tu uz naše poljoprivrednike, ali ta tržišna trka mora da se vodi konstantno, nije laka, ja to znam, ali želim im svima ogroman uspeh, a mi ćemo da radimo sve sa druge strane da oni budu dovoljno čvrsti i dovoljno jaki da mogu u toj borbi da istraju. Jedanaestog i 12. februara u hali 2 Beogradskog sajma održava se 14. državni pčelarski sajam, kojim smo mi jako ponosni. On se svake godine širi kako po broju izlagača, tako i po posetiocima. Ove godine imamo organizovanu posetu iz Slovenije, to se dešavalo i ranije godine, ali po prvi put je organizovanu posetu pčelara Grčke, što nam je jako interesantno i zanimljivo. Znači, jednostavno, širimo se polako, svi prepoznaju vrednost tog sajma, mi imamo jako kvalitetnu pčelarsku opremu, a koja je jako konkurentna na inostranom tržištu i zato je toliko i interesantan sajam, a naravno ne propuštamo priliku da dovedemo nekog dobrog pčelarskog stručnjaka iz sveta, da dođe da nam održi predavanje i da vidimo šta se to tamo radi i šta je aktuelno. Ove godine smo doveli jednog naučnika iz Velike Britanije koji će nam govoriti o suzbijanju varoje, ali i nekim drugim zanimljivim projektima koje oni tamo na njihovom fakultetu rade. Tako da u svakom slučaju pčelari imaju šta i da vide i da čuju. Sajam će biti jako bogat i ove godine nam se širi malo i broj izlagača, ne samo po pitanju samog broja, već i po pitanju zemalja iz kojeg dolaze. Uglavnom smo mi imali u početku samo izlagače iz Srbije, pa smo počeli da ih širimo na izlagače iz regiona. Sada već imamo i ove godine iz Slovenije, iz Turske recimo. Jednostavno, to je jako zanimljivo i pčelari će imati veliki izbor da pogledaju šta ih tačno interesuje, da uporede ne samo cene, već i kvalitet i da na taj način pristupe malo ozbiljnije nabavci opreme. Baš u okviru ove priče o kojoj govorimo stalno, ekonomičnom pčelarenju, vi morate da napravite dobar balans između kvaliteta opreme koju kupujete i njene cene i da tek onda izaberete šta ćete kupiti da biste bili ekonomičniji. Britanski naučnici zaključili su da je do sada u potpunosti istrebljeno 13 vrsta pčela, a da je 35 vrsta pred istrebljenjem. Čak 30% pčelinje populacije nestalo u poslednjih 10 godina, a u poslednjem veku izgubljeno je 97% livada u Velikoj Britaniji. Zato evo 5 načina kako da pomognemo našim mednim prijateljicama. Sadite više cveća. Pčele traže hranu od marta do septembra, tako da je potrebno saditi odgovarajuće vrste cveća za određena doba godine. U proleće sadite divlji jorgovan, zumbul i lavandu. Na leto sadite kosmos, ehinaceju i zevalicu. U jesen obradujte pčele sa cinijama, američkom leskom i zlatnom šipkom. Dajte im vodu, jer one je koriste da prave hranu mešajući je sa polenom i nektarom. Takođe, pomoću vode kontrolišu temperaturu u košnici. Omogućite im svežu vodu koju ćete redovno menjati. Izbjegavajte pesticide jer oni su čak i u najmanjim dozama smrtonosni za pčele. Umesto pesticida koristite prirodne alternative poput ulja od indijskog jorgovana, citrusa ili eukaliptusa ili napravite sprej od belog luka ili sirćeta. Time ćete uspešno zaštititi svoje biljke od insekata. Kupujte organsku hranu. Jedan od najboljih načina da pomognete pčelama je da kupujete lokalne i organske proizvode.
Na taj način ne samo da ćete pomoći farmere koji se bave organskom proizvodnjom i izbjegavati otrove u hrani, već ćete pomagati i pčelama, jer ćete smanjiti broj farmera koji upotrebljavaju pesticide. Proverite kakav med kupujete. Proizvođači komercijalnog meda služe se nedozvoljenim radnjama kako bi povećali proizvodnju. Menjaju med namenjen za ishranu pčela veštačkim zaslađivačima i primenjuju metod prisilnog uzgoja matice. Zapitajte se da li je med koji kupujete pravi i dobijen na pravilan način. Da li pčelar od koga kupujete med poštuje pčele i stavlja njihovo zdravlje ispred golog profita? Da li njegove pčele imaju dovoljno svog meda za ishranu?